U ulozi mlade naša sugrađanka Isidora Ana Stokin će se pojaviti krajem maja. Prema rečima buduće mlade još nije sve spremno za dan koji će pamtiti celog života, te je zato odlučila da pogleda ponudu sajma. Isidora ističe da se posebno oduševila ponudom Agencija za dekoraciju. Ovde uvek je najviše ponuda, tako što se tiče i dekoracije i torti, i sve ono što nismo još obavili, odela, venčanica, tako da oldtimeri, momentalno sve razgledamo i sve u ponudi i nadam se da ćemo pronaći sve za naš najlepši dan. Ideja za održavanjem sajma venčanja je nastala 2012. godine kada je u hotelu Galerija održan prvi sajam za mladence. Na početku sajam je imao oko 15 izlagača, a sada je svoju ponudu predstavilo 35 izlagača iz Vojvodine. Sajam venčanja sada je mesto gde mladenci mogu pronaći sve što im je potrebno za uspešnu i nezaboravnu svadbu. Prvo i osnovno ono što mogu ovde da vide, to je nekoliko lokacija iz Subotice koje da kažem, mogu da budu adresa nečije svadbe, počeš i od nas kao hotela galerije, ali i da kažem nekih drugih kolegijalnih prostora. Ono što da kažem naravno prati to su agencije za dekoracije, to je muzika, to su da kažem negde venčanice, muška odela, sve da kažem negde što ide uz to, zlatare, poslastičarnice i tako dalje, da kažem da ih ne nabrajam sad sve, ali bukvalno sve ono što može negde da kažem da nekom padne na pamet, čak i ono što se pojavljuje možda kao neki novi trend, to je izrada wedding bookova i sličnih stvari, neki moderni trendovi se ipak mogu videti i ovde. I ono što je posebno nama drago jeste da recimo ako poredimo sadržaj našeg sajma sa recimo beogradskim, ajde kažem negde ne zaostajemo sa stvarima koje tamo mogu da se vide. Naravno ponuđači su različiti vezani za region, ali prosto tu smo negde što se tiče sadržaja. Sajam venčanja je bio i jedan od razloga posete pevačice Romane Panić našem gradu, koja je i novu godinu dočekala u ambijentu hotela Galerija. Nova godina počela sa Suboticom i evo već je mart, a ja sam i dalje u Subotici i dolazim često. Jeste današnji dan sajam venčanja samo jedan od povoda, jer ja sam ovde već, ovo je treći dan, zato što sam snimala svoj novi spot u hotelu Galerija, predivnom, i jako mi je drago što smo uspjeli da ostvarimo tu saradnju, zato što mislim da inače ova sad moja nova pesma koja treba da se pojavi zajedno sa spotom je potpuno onako drugačije nešto do sad za mene i spot će onako baš biti, što bi se reklo, svetski. Prema rečima organizatora, plan je da sledeće godine sajam venčanja traje dva dana.